A izvela nas je muka, problemi i nerešavanje problema. Generalno mi smo se spojili sad svi zajedno sa zajedničkim zahtevima, jer svugde je problem u poljoprivredi. Za šta god se uvatite je trulo. Sa ovakvom proizvodnjom i sa ovakvim cenama mi smo u velikim problemu. Ja radim nekih 30 hektara zemlje, imam duga 3,5 miliona dinara. Otkud to? Seme, đubre, hemije. I šta ćeš? Ne mogu kupiti jednu kabinu 20 godina na ovim traktorom. Mi smo u čistom minusu, mi moramo da izađemo na put, moramo da se borimo. Ovo je naša muka. Ostavili smo i zemlju i stoku i sve smo ostavili, moramo da izađemo da bi nas neko razumeo i shvatio da mi nemamo kud.